Primetio sam da je brat Vlada Prodanov među nama. Ne vidim ga, sajno ga tamo je. Kod Duška je, odnosno u ozvučenju. Verovatno će da preuzme obavezu da prevodi. Ja mu se zahvaljujem što je došao ove subote, iako je Prinova stigla kući, ako sam razumeo, sinoć, tako da želim još jednom da mu čestitam u prisutnosti svih nas. Evo ga Maša iz kabine. Nisam želeo da prekidam brata Nenada, pročitao je tekst iz Evanđelja po Marku i baš volim što je pročitao te tekstove, zato što su i oni veoma važni za naše razmišljanje danas, koje nosi naslov Preuzmi rizik. Osnovni tekst koji sam ja uzeo za ovu propoved je Luka 10. glava od 25 do 37 i govori o dobrom Samarjaninu. Međutim, razmišljao sam zaista i ovi tekstovi mogli da se uzmu i tekako kada je rizik u pitanju. Ali evo za vašu informaciju, znate svi vrlo dobro priču o dobrom Samarjaninu, ja bih želeo samo da pročitam tekst od 33. A Samarjanin nekakav prolazeći dođe nad njega i videvši ga, sažali mu se i pristupivši, zavi mu rane i zali uljem i vinom i posadivši ga na svoje kljuse, dovede u gostionicu i ustade oko njega i sutradan polazeći izvadi dva groša te dade krčmaru i reče mu, gledaj ga i što više potrošiš, ja ću ti platiti kad se vratim. Pre dve večeri nisam ništa sanjao, odmah da vam kažem, vi koji ste bili prošli put, prošle subote na popodnevnom, ispričao sam jedan moj san. A sada ću da vam ispričam nešto što se stvarno dogodilo. U pola jedan noću probudila su me svetla u sobi, rotirajuća svetla. Naravno, bila su tu vatrogasna kola u mojoj ulici, odmah ispod zgrade u kojoj stanujem, i dvoje policijskih kola. Bilo je zanimljivo da me sirene uopšte nisu probudile. Verovatno je moj um navikao na taj zvuk koji je toliko čest u ovom kraju i jednostavno više nije registrovao da bih se ja probudio. Ali su me svetla probudila, zato što cela soba je bila šarena od tih svetala. Naravno, nagnuo sam se u svojoj radoznalosti nad prozor da vidim o čemu se radi. I ugledao sam jedna kola, automobilska kola koja gore. Bila su u vatri i jedno tri ili četiri vatrogasca su pokušavali da ugase požar, da ugase ovaj auto. Dve mlade osobe, mladići i devojka, stajali su iza ćoška zgrade. Tu je bilo još nekoliko radoznalih ljudi koji su verovatno prolazili. Osetio se težak zadah izgorele gume i plastike u vazduhu. Gledao sam da li je neko možda u kolima se zatvorio i tako dalje, pošto sam čuo da razbijaju auto. Naravno, verovatno niko nije bio. Oni su razbijali haubu od automobila u nameri da ugase tu vatru. Kad god bi pokušali da je ugase, vatra se smanjila, posle nekoliko sekundi opet se razbuktala. Naravno, posle izvesnog vremena vatrogasci su uspeli da razbiju haubu, da je sklone i da ugase požar, i tako dalje. Zadržali su se tu više od sat vremena i za svo to vreme ja nisam mogao da zaspim. Ali nije to poenta ove priče. Poenta priče je da su ovi ljudi preuzeli rizik da lokalizuju požar i da smanje štetu što je više moguće, zato što je ceo komšiluk možda bio u opasnosti da je taj auto eksplodirao. Neko će kazati to je bio njihov posao. Jeste, njihov posao je to i vrlo je rizičan. Međutim, postoje ljudi koji su voljni da rizikuju svoj život za živote drugih. Naravno, rizik u životu nije uvek toliko dramatičan i toliko drastičan. Ne znam da li ste vi osobe koje volite da preuzimate rizik, da rizikujete u svome životu. Ja nisam čovek koji volim puno da rizikujem. Recimo, ja ne volim da vozim kola dok mi lampica za gorivo treperi i pokazuje da se bližim praznom rezervoaru. To mi se desilo par puta i znate kolike molitve izmolim tada?
Bože, daj mi da imam još koju kapljicu do benzinske pumpe. Srećom, ovde u Americi ih imate skoro na svakom uglu, ali tamo u starom kraju ih nemate baš svugde. Zatim, ne volim da se približim limitu svoje kreditne kartice, jer ne volim da mi naplaćuju onaj over limit fee ili ono, kako bi preveli to na naš jezik. Dakle, kada pređete onoliko koliko vam je dozvoljeno ili kada kasnite sa vašom uplatom, ne volim to. Volim račune da platim na vreme, jer ne volim da mi bez veze uzimaju novac koji je moj. Ne volim da vozim preko dozvoljene brzine, iako moram da priznam da to nekad uradim. Ali ne volim da dobijem tiket. Niko od vas ne voli, garantovano. Ne volim kada vidim onu žutu veliku nalepnicu ili narandžastu na prozoru mojih kola. Ne volim, a još nisam imao prilike za to, verujte mi, da stavljam novac u akcije, niti bih to radio, i rizikovati sve da se izgubi. Zato ovi stručnjaci savjetuju, ako stavljate, ne stavljajte sve u jedno, nego raspodelite. Iskren da budem, i moja odluka, kao i moje porodice, da dođemo u Sjedinjene Američke Države, bila je rizik. I razmišljao sam se dobro da li da dođem ili ne. Ja nisam imao potrebu da dolazim, zaista. Imao sam sve što jedan čovjek može da poželi pored sebe. Dobar posao, karijeru, uvažavanje od kolega, uvažavanje od vernika. Imao sam familiju, porodicu, prijatelje, relativno solidna primanja. Dakle, sve što čovjek može da poželi. Međutim, ja sam vam to moje iskustvo možda već jedan put pričao. Ako rizikujete u životu sa Bogom i poslušate njegov poziv da rizikujete, Bog će vas nagraditi. Skoro je 2 godine kako smo moja porodica i ja sa vama, i ako ćete iskreno, nisam još zažalio što sam sa vama. I lepo mi je sa vama. I Bog blagosilja i mene i moju porodicu. Nije bilo sve jedno odlučiti. Nije bilo sve jedno prelomiti i ostaviti sve iza sebe i sa 3-4 kofera doći ovde. Vi koji ste došli ovde pre 30-40 godina znate kako je to. Znate kada ste dolazili ili s malom decom ili sa svojim starim roditeljima ovde u ovu zemlju, da vam nije bilo sve jedno, da niste znali kuda idete. Da li ste imali mir tada ili niste imali mir? Da li ste bili ubeđeni da je to Božja volja ili ne? Ja ne znam. Ali ja znam da sam tada, kada sam doneo odluku, i verovatno taj datum nikada neću zaboraviti, ko ni vi što ne zaboravljate vaš datum kada ste napustili Jugoslaviju, kada sam doneo tu odluku na osnovu reči vašeg bivšeg pastora, brata Dragana Stojanovića, koji je kazao, mi ne možemo puno dana da ti ostavimo da razmišljaš. Za 7 dana ja sam doneo tu odluku i posle sam 2-3 dana bio kao u pravom paklu, jer sam bio sam kod kuće, supruga je bila na poslu, a ja sam sedeo kući, plako nad sobom i govorio sebi, Bože, ja sam načinio grešku, hoću da se povučem. Ali zahvaljujući jednom mom kolegi, mogu slobodno da kažem, on je sada predsednik Unije, brat Đorđe Trekovski, koji me je nazvao tog dana, jer sam ja s njim razgovarao i video je u kakvoj sam moralnoj dilemi, on je kazao, Mićko, daj Bogu šansu, barem još 2-3 dana da ti odgovori. A onda možeš ti uvek nazvati i otkazati svoju odluku. Naravno, Bog mi je dao uverenje i mir, zaista, posle tih dana. Već sutradan, to je bio petak, u subotu ja sam dobio odgovor i kazao sam, Bože, meni nije sve jedno. Ja vodim moju porodicu u nepoznato, iako imam posao i sve to zagarantovano, opet, to je sve drugačije. Jezik, sistem, ljudi, sve drugačije. Ali se stavljam tebi u ruke. U životu rizikovati se isplati, kažu ljudi, jer bez rizika nema uspeha.
Ja se nadam da ste i vi također rizikovali tražeći novog pastora i da vam se rizik, nadam se, isplatio. Nekada u životu, kažem, vredi preuzeti rizik. Rizik je i oženiti se na kraju krajeva ili venčati se. Ali nećete znati vi mladi koji ste još single dok ne probate. Sve je rizik. Rizik je, iskren da budem, izaći i na ulicu i preći ulicu. Iako je crveno svetlo vozačima, još uvek više ljudi gine na pešačkom prelazu nego u avionskim nesrećama. Sve je rizik. Bez rizika, kazao sam, nema uspeha. Rizikovati nije jednostavno da podelite sa nekim mišljenje o nekom restoranu ili o nekoj hrani ili o nekoj slici ili o nekoj pesmi i da se on ne složi sa vama. To uopšte nije rizik. Mi govorimo o drugoj vrsti rizika. Isus je ispričao priču, već sam spomenuo, o dobrom Samarjaninu, o prihvatanju rizika tom mladom zakoniku koji ga je pitao, 25. stih 10. glave Evanđelja po Luci. I gle, ustade jedan zakonik i kušajući ga reče: Učitelju, šta ću činiti da dobijem život večni? A on mu reče: Šta je napisano u zakonu? Kako čitaš? A on odgovarajući reče: Ljubi Gospoda Boga svojega svim srcem svojim, svom dušom svojom i svom snagom svojom i svom misli svojom i bližnjega svojega kao samoga sebe. Reče mu pak: Pravo si odgovorio, to čini i bit ćeš živ. Isus pokušava da mu objasni šta treba činiti da bi se spasao. Ali zakonik nije bio zadovoljan tim odgovorom. On produbljuje i tekst u 29. stihu kaže: A on htede da se opravda. Pa reče Isusu: A ko je bližnji moj? Ko je moj bližnji? I kasnije Isus priče priču. Prelepu priču. Priču koja do dana današnjeg stoji. Priču koja je prosto se izdvaja iznad mnogih drugih priča i objašnjava nam prekrasnu nebesku istinu. Nisam siguran da li je to u Loma Lindi ili u La Sierra, gde stoji taj spomenik nedavno otvoren o dobrom Samarjaninu. Naši su ga napravili, ispred neke bolnice naše to stoji, verovatno kod Loma Linde. Prikazuje scenu dobrog Samarjanina. I kada zamislite, a nadam se da možete da zamislite, šta je taj čovek trebalo da uradi, taj Samarjanin? Kakav rizik je on preuzeo na sebe? Pazite, rizik je bilo putovati od Jerusalima u Jeriho. To područje je bilo stenovito i pusto i taj drum je bio često napadan od drumskih razbojnika, od hajduka. Trebalo je rizikovati proći tuda, ali to je bio jedini put. I sunarodnici ovog čoveka koji je bio ranjen ga izbegavaju naširoko. Ili da se ne bi uprljali pa da posle moraju da, posle neće biti u stanju da obave službu prema Bogu i tako dalje, sveštenik, levit. A onda nailazi neko s kim su bili u ogromnoj mržnji. U ogromnoj mržnji. Ne želim da spominjem nijednu nacionalnost blisku nama. Ali zamislite, kao kada biste na području Balkana spojili ono što je u ovom momentu još uvek nespojivo. Kogoda je u pitanju. Ali mi smo hrišćani, braće i sestre, mi ne gledamo na te razlike. Ali zamislite, da je naišao Albanac i pokupio Srbina. Ili Srbin i pokupio Albance ili neke druge. Pokušajte da razmišljate iza granice, iza onoga što predstavlja nacionalnost, veru, kulturu, rasu i tako dalje. To je ono što je sažeto u ovoj priči. Glavna poenta priče o dobrom Samarjaninu je proširiti shvatanje ovog zakonika o njegovom shvatanju ko je njegov bližnji. Isus mu kaže: Prijatelju, idi dalje od porodice. Idi dalje od bliskih prijatelja. Idi dalje od ljudi iste kulture, rase ili nacionalnosti. Ti budi bližnji posebno onima kojima je tvoja pomoć najpotrebnija.
rizikuj. I zaista u ovoj ilustraciji dobri Samarjanin je rizikovao svoj život i svoju imovinu da bi pomogao ranjenoj osobi koju je pronašao pored puta. Bez obzira ko je ta osoba bila. To je moj bližnji, kazao je taj prljavi Samarjanin, kako su ih Jevreji nazivali. Za njih su Samarjani bili niži od pasa, od kerova. To je tako bilo. I zbog toga se oni čude ovoj priči. Zbog toga se Samarjanka na izvoru čudi što Hristos progovara sa njom. Jer je Jevrejin, pa još muško. Isus je uvek probijao te granice koje smo mi ljudi postavili. Granice u kulturi, u veri, u naciji, u boji kože, u svemu ostalom. On je probijao to, išao je do ljudi koji su bili na margini društva. I mi vidimo da ovaj dobri Samarjanin nije rizikovao samo da pruži prvu pomoć. Izvadio je kutiju sa prvom pomoći iz ruksaka na svom magarcu i zavio rane ovom čoveku i to je bilo to. Dao mu je onaj, kako vi ovde to zovete, CPR, kako se to zove? Ja, prvu pomoć. On to nije samo uradio. Pogledajte šta on radi. On je preuzeo na sebe rizik dugoročne finansijske obaveze prema ranjeniku. Hajde da razmišljamo kao i svi drugi. Možda ja prvi to ne bih uradio. Polazim uvek od sebe, to je najbezbolnije. Možda bih kazao, pa ovo je sasvim dovoljno, čuj, rizikovao sam, zavio mu rane, pomogao čoveku da preživi, da se ne inficira i tako dalje. Ali ovaj čovek ide toliko daleko. I pogledajte šta kaže tekst. 34. Pristupiš i zavi mu rane i zali uljem i vinom. Prva pomoć. Ono što smo svi u obavezi da uradimo. Zatim kaže, posadivši ga na svoje kljuse, dovede ga u gostionicu i ustade oko njega. Hajde i to da prihvatimo. Stavio ga je na magarca, doveo ga u gostionicu i kazao, čujte, ovaj čovjek je doživeo nesreću, ja sad moram da idem, a vi se pobrinite za njega. Ne. On je ostao oko njega. On mu je video rane. Lečio mu je rane. I sutradan polazeći izvadi dva groša, te dade krčmaru i reče mu, gledaj ga i što više potrošiš, ja ću ti platiti kad se vratim. Dva groša su bile dve dnevnice. I on kaže, što potrošiš više, ja ću ti platiti. Ja ne znam koliko su bili hotelski troškovi onoga vremena, ali čovek je platio unapred i rekao, ja ću se vratiti istim putem i platit ću ti. Krčmar je mogao da manipuliše, mogao je da kaže šta god, ali ovaj čovjek je preuzeo rizik na sebe, jer je ovo bio njegov bližnji u potrebi. Ako se setimo nekih čuvenih likova iz Svetoga pisma, iz Biblije, onih koji su rizikovali, vidjet ćemo da se rizik isplati u hodu sa Bogom. Bog je rizikovao na prvom mestu, počnimo od njega. Bog je rizikovao i stvorio nas. Nas je stvorio. Svet. A da rizik bude još veći, usadio je u nas slobodnu volju. I jako je znao u svojoj premudrosti i u svom sveznanju šta će ispasti od nas. I znao je da ćemo mi zloupotrebiti slobodnu volju. On je rizikovao, zato je voleo. I voli nas. I voleće nas kroz svu večnost. Avram je rizikovao kada je poslušao Boga i otišao u obećanu zemlju. Mojsije je rizikovao, izveo Izraeljce iz egipatskog ropstva u slobodu. Činio je čuda svojim pastirskim štapom i rascepio Crveno more. Bilo je 10 gubavaca u onoj priči i svi su bili izlečeni, ali je jedan samo rizikovao i vratio se da kaže hvala. Ljudi su ućutkivali slepog Vartimeja, a on je rizikovao i vikao je Isusu i dozivao što je glasnije mogao i zbog tog rizika bio izlečen. Marko 10, od 46 do 52. Bilo je 12 ljudi u čamcu, ali je samo Petar progovorio i zatražio ono što je bilo nemoguće. I zato je hodao po vodi. Bilo je 12 ljudi u čamcu, ali je samo jedan video mogućnost. Bilo ih je 12, ali je samo jedan ugrabio priliku.
Bilo ih je dvanaestorica, ali samo je jedan ustao da se suoči sa izazovom. Bilo ih je dvanaestorica u čamcu, ali je samo jedan tražio da pređe ogradu u čamce i da se sretne sa Isusom. Bilo je 12 ljudi u čamcu, ali je samo jedan bio dovoljno spreman da se usprotivi zakonima prirode. Bilo je 12 ljudi u čamcu, ali je samo jedan bio voljan da zakorači u ono što je iskustvo govorilo da je nemoguće. A Isus je bio taj koji je kazao, hodi, dođi. I tako je Petar jedini čovek koji je ikada hodao po vodi, ako izuzmemo Isusa. Kada Isus tebi kaže, hodi, dođi, koji je tvoj odgovor? Iako su talasi uzburkani, iako ti mnoge stvari govore, hej, ovo nije pametno, ovo nije logično. Da je Avram razmišljao da nije po ljudskoj logici, on nikada ne bi otišao iz Mesopotamije, iz Harana, nikada. Pa sve je imao tamo. Rodbinu, nasleđe, grobove svojih otaca, dobar biznis, živeo je pored velikih gradova, napasao svoju stoku pored između reke Tigrisa i Eufrata, sve što je mogao da poželi. Kako li je Sara reagovala kada je došao i kazao je, ženo, Bog me je pozvao da idemo, da preuzmemo rizik. Koliko puta ste u svome životu, u vašem hodu sa Bogom pomislili, pa ovo je apsurdno, ovo je nerazumno, ovo nije po ljudskoj logici. Kada Isus tebi kaže, hodi i rizikuj u svom životu, šta ćeš da uradiš? Mi znamo koliko se Mojsije opirao. Mi znamo koliko se opirao da prihvati poziv, ali je ipak zakoračio s Bogom u rizik. Kada Isus tebi kaže, hodi i rizikuj da učiniš promenu u svom životu, šta ćeš da uradiš? Nijedna promena nije laka. Nijedan rizik nije lak. Ako promeniš samo jednu stvar, neko je kazao u sistemu, bez obzira u kom sistemu se radilo, sistemu tvog življenja, sistemu po kom crkva funkcioniš ili ovo društvo, ti si promenio sve, kažu oni. Nekada su promene uzrokovane spoljnim pritiscima, spoljnim okolnostima, kao što su bolesti, ekonomske ili političke krize, promena okoline i tako dalje. Ali nekada su promene rezultati unutrašnjih odluka, unutrašnjih promena, bez obzira da li se radilo o životnom stilu, vrednostima, navikama i tako dalje. Promene mogu da budu i tekako teške. Promene nisu lake. Za mnoge od nas, bez obzira da li su to promene na ličnom, profesionalnom nivou, čak promene na društvenom ili crkvenom nivou, ali promene se događaju, hteli mi to ili ne. I zato ja verujem da svako od nas može da načini u svom životu veliku pozitivnu promenu. Da preuzmemo rizik da učinimo promenu u svom životu. U tom smislu svako od nas bi trebalo da odluči šta mu je najvažnije u životu i da prestane da čini one stvari koje troše vreme i energiju i koje vas odvajaju od vašeg glavnog, primarnog cilja. Da li verujete da naša crkva može da se promeni u pozitivnom smislu i pravcu? Da li verujete da naša crkva može da doživi ono što ste do juče smatrali nemogućim? Da li verujete da naša crkva može da se napuni ljudima koji su nas do juče odbacivali, prezirali, nazivali svakojakim imenima? Da li verujete da će kad tad naš radio program i Biblijski institut doneti svoj plod i rod semena koje seje već 6 punih godina? Da li veruješ ti, koji možda nisi do sada progovorio ili progovorila onome što veruješ, u svom iskustvu sa Bogom, koji si možda zatiskivao svoja usta onome što veruješ da ne bi drugoga badrovao, kako vi to ovde kažete, uznemiravao,
I onda odjedan put ti postaneš svedok za Hrista. Onaj koji se ne dvoumi i ne libi da kaže i podeli sa bližnjim i s onim koga sretne svoje iskustvo. Kao član crkve, da li imaš neke snove o svojoj crkvi? Sanjaš li kakva tvoja crkva, kakvo može da postane? Ako imaš snove i ako želiš da se oni ostvare, moraš ih identifikovati, prepoznati i planirati kako da ih ostvariš. I nikada da ne izgubiš pogled sa svoje destinacije ili svoga cilja. Neko je upitao koliko života i energije ulažeš u svoje snove i u njihovo ostvarenje. Braću i sestre, ja stavljam danas pred vas izazov da preuzmete rizik promene prema svetu, prema ljudima koji ne poznaju Isusa i njegovu radosnu vest. Ako promenimo svoj stav prema ovome, velike su šanse da će se i velike promene dogoditi u našoj crkvi. Nemojte očekivati od jedne ili dve osobe da to u promenu učine. Pastor ne može učiniti, starešine ne mogu sve sami učiniti. Mi smo svi deo ovog našeg crkvenog sistema, ovog našeg crkvenog tela i svako od nas treba da da svoj doprinos u tome. Bog nas poziva da budemo ljudi rizika, da svako od nas stavi sebe u taj rizik. On poziva svakoga od nas da preuzmemo rizik i da dosegnemo druge u svetu. Kao i dobri Samarjanin, video je čoveka u potrebi, stao je, zacelio njegove rane, odveo ga tamo gde je trebalo da ga odvede, platio za njega i kazao, kad se vratim, platit ću što je potrošio. Ljudi u svetu su u potrebi. Prepoznajmo tu potrebu, braćo i sestre. Odgovorimo na nju. Svako od nas je sposoban to da uradi. Svako od nas može kazati svoje iskustvo sa Bogom. Mi ne možemo zadržavati za sebe radost i sigurnost koju imamo u Bogu punom ljubavi, koji je rizikovao sve zbog nas ovakvih. Hristos je rizikovao večnost da bi spasao tebe i mene. Mi smo pozvani od Hrista da delimo svoja iskustva, svoju nadu, ljubav, radost, znanje, naše vreme sa drugima koji ga još uvek ne poznaju. Pitanje je samo da li si voljan to da učiniš. Da li si voljan da preuzmeš rizik, rizik promene. I za kraj voleo bih da vam ispričam jednu priču. Izvinjavam se onima koji su bili prošle subote u Norbruku, oni su čuli celo ovo razmišljanje i ovu priču, ali je nisu čuli na srpskom, tako da valjda ću je sada bolje ispričati jer mi je ovo bliski jezik. Ovu priču sam čuo na pastorskom sastanku koji smo imali pre dve sedmice u Kempa Kira od predsednika naše unije. Priča govori o jednom indijanskom poglavici koji je već bio u godinama i na zalasku svoje službe i karijere. Imao je dva sina, prekrasna mladića. Obojce su bili pametni, hrabri, vešti. I on je znao, stari poglavica, da jednoga dana vrlo brzo mora predati svoju vladalačku palicu nad tim plemenom jednom od svojih sinova. Kome da da tu palicu? Neko bi kazao starijem, ali ne. Nije se gledalo po starini, gledalo se po kvalitetima. I tako je jednoga dana poglavica doneo odluku i skupio savet staraca tog sela i svih uglednih ljudi. I kazao je u toj mukloj tišini, doneo sam odluku, ko će biti poglavica umesto mene. Svi su zadržali dah. A onda je kazao, dva moja sina treba da prođu kroz test. Taj test ćemo održati sutra ujutro. Neka budu spremni. Koji se pokaže bolji, taj će biti poglavica. Niko nije znao u čemu se test sastoji. Sutradan rano ujutro u svitanje, bio je tu poglavica, sve starešine,
svi ljudi od ugleda i celo selo i naravno njegova dva sina. A onda je on kazao, ova planina, a bila je tu u blizini sela jedna planina, vulkanski, jedan stari vulkan, i bilo je potrebno ceo dan da se obiđe oko te planine pešice i da se vrati nazad u selo. On je uzeo dve žeravice, dva žara, i stavio u dve posebne gomile zemlje, onda je to lepo zapakovao u sveže lišće i dao obojici sinova po jedan primjerak ove žeravice iz vatre. Vi znate da se žar stavlja u zemlju, u prašinu, da bi se sačuvao i da ne bi vazduh mogao da je dogori. I onda je kazao, kada obiđete oko ove planine i prvi od vas koji dođe u selo i upali vatru sa ovim žarom, on je novi poglavica. Sinovi su razumeli zadatak, starešine su se složili sa tim i kazao je, krenite sad. Mladići su krenuli da trče oko planine da bi se što pre vratili nazad u selo. I tako su trčali, skoro jedan drugome za petama, stalno jedan drugome izmičući. A onda se mlađi sin nečega dosetio. Znao je jednu prečicu. Zato što kao dete i kao dečkić često se tu igrao i često je tu da znao da preseče put do sela. I rekao je, ja ću to da iskoristim. I počeo je da zastaje da bi ostavio svoga brata ispred sebe i tako je, kada ga izgubio iz vida, zamakao tom prečicom i krenuo prema selu. A onda u jednom trenutku, kada je već shvatio da je dobro odmakao svome bratu, krajičkom oka zapazio je u dolini, pored potoka, jednu osobu. Zastao je za momenat, nagnuo se i video jednog starca koji je ležao pored potoka, iznemogao, gladan i prozebao. Stao je i znao je šta treba da radi. Trebalo je da ode kod tog starca, trebalo je da mu pomogne i da mu ukaže sve što je trebalo da mu ukaže. Pomoć, hranu, vatru, da se ogreje i tako dalje. Ali znao je da ako to uradi, brat će ga prestići i izgubit će trku. I mlađi sin se za trenutak dvoumio i ipak je prelomio i sišao u dolinu kraj potoka. Podigao je ovog čoveka sa zemlje, oprao njegove rane i onda je sa tim žarom koji mu je otac dao upalio vatru. Starac se ogrejao, došao je k sebi i priča kaže da je mlađi sin podigao pogled prema padini od koje je sišao i ugledao svoga brata starijeg, koji je zastao za trenutak, pogledao, shvatio čemu se radi, nasmejao se i nastavio dalje prema selu. Mladić se zadržao sa ovim starcem dosta dugo i već je veče palo i onda mu je kazao, sada je noć, ja moram da idem u moje selo, ali idem po pomoć. Vratit ću se s konjem da bih te prevezao u moje selo, gde treba da dobiješ sve ostalo što ti treba. I samo što je hteo da pođe, kazao je sebi. Pogledao je u vatru i kazao zašto da ne. I uzeo je novi žar. Upakovao ga kao što je to uradio njegov otac i nastavio prema selu. Približavao se selu kada je bilo već rano jutro, još nije svanulo. Očekivao je veselje, očekivao je graju, očekivao je sve ljude na selu jer su dobili novu poglavicu. Ali selo je bilo potpuno mirno. Nigde nikoga nije bilo oko šatora. Samo je na sredini sela stajala ogromna gomila granja. Bilo mu je čudno. O čemu se radi? Ali nije se puno pitao. Bio je iznemogao, prozebao i hteo je što pre da se ugreje. Izvadio je žar i zapalio vatru.
U tom momentu celo selo je bilo na nogama. Svi su istrčali iz svojih šatora predvođeni njegovim ocem. Klicali su i vikali i radovali se jer su dobili novog poglavicu. Mlađi sin je bio zbunjen, nije znao o čemu se radi. Kazao je, pa zar moj brat nije stigao pre mene? Otac je kazao, sine, on je stigao pre tebe, ali njegov žar se ugasio. Nije mogao da upali vatru. Sine, ja znam iz mog iskustva da ne možeš obići planinu za jedan dan i doneti žar koji sam ti ja dao i da njime možeš da upališ vatru. Čovek koga si ti sreo na putu je moj stari prijatelj koga sam zamolio za uslugu. On je bio test na tvojoj i na stazi tvoga brata. Ti si rizikovao sve. Ono što ti je bilo najvažnije, ono što je bilo možda najveće, ono što je ispunjenje tvojih snova da bi pomogao svom bližnjem. I zato si ti poglavica ovog sela, ovog plemena. Zar nije prelepa priča? Priča koja govori na drugačiji način o istoj pouci koju govori Isusova priča o dobrom Samarjaninu. Poziv je preuzmi rizik. Rizik da pomogneš nekome, rizik da promeniš neke stvari u svom životu, rizik da promeniš svoj stav prema ljudima izvan crkve i vidjet ćeš kako se tvoji snovi za tvoju crkvu ispunjavaju, kako postaju stvarnost. Amin.